Da se da, ali moramo da ispoštujemo proceduru, a to je sledeća procedura. Prvo, nekoliko reči o mami. O, hvala lepo. Danica Maksimović se od najranijeg detinjstva spremala za scenu. Bila je član recitatorskih sekcija, a dugo godina se bavila i folklor. Glumu je završila na FDU u Beogradu, a prvu ulogu na filmu odigrala je 1980. godine u filmu Hajduk. U neverovatno bogatoj karijeri dominantne su i uloge takozvanih žena sa margine. Posebno se pamti njena uloga Jelene u istoimenoj domaći telenoveli. Dobitnik je Sterine nagrade za ulogu u predstavi Lukrecija ili Tiždero. Bila je predsednik Saveza dramskih umetnika Srbije, a od 1997. godine uživa status slobodnog umetnika. E, dobro jutro, došli. Dobro jutro. Kako ste, što radite? Pa super sam. Kako ste vi, Srđane? Počela sezona. Pa odmorno, počela sezona. I meni sezona, ali ja nisam odmorno. I meni je sve ono odmah uspiti. Pa vi ste upravo sad sa proba, je li tako? Između dve probe u Madlenijanom. Jeste. Ja počeli smo prošle sezone, ali samo ono, sređivali tekst, čitajuće probe, nešto malo mizanscena načeli, ali sad je... Šta to znači, to nam pojasnite, sređivali tekst i čitajuće probe? Čitajuće probe, to je analiza teksta, zato što je u pitanju... Znači, vi svi izađete na scenu i onda čitate te tekste? Ne, čitamo u čitajućoj sali, u probnoj sali koja je baš za to. Nekad se ustane, pa se neki mizanscen tu predloži, pokaže šta bi hteli, ali... I tako to počinje ustane? Tako počinje, da. Naravno uz Ljilju Mrkić koja je lektor i koja nam uvek naravno pomogne stilski da ujednačimo jedni druge, da to bude zajednički umiveno i kako treba, jer izgovor književni jezik je u pitanju, a naročito što je Elfride Jelinek, austrijska Nobelovka, u pitanju, ovo je Senka se zove komad, ja igram Senku, nećete verovati. I zato mi je jako interesantno. Kako tako žena može da igra Senku? Pa lepo, vidjet ćete, i to vrlo ozbiljno igram Senku. Ali šta sad podrazumevaju sad ove druge probe? Ove probe su u stvari nama najinspirativnije, jer kad se sve to sredi, kad mi imamo sad onu bazu koju želimo da prikažemo i da je... usvojimo svi zajedno sa rediteljkom na čelu, to je Ivana Vujić, sa kojom sam i nedavno radila, Miloš Crnjanski, u Madlenijanumu smo napravili tu divnu predstavu koja je uvek puna i nekako inspirativna. Tako i ovaj tekst potpuno na jednoj drugoj strani, negde čak na jednoj filozofskoj razini, i svi će se pitati ko će to da gleda. Ja mislim da će ljudi da gledaju, zato što je negde prilika da pokažemo da i mi možemo da napravimo i svetski i zanimljivo, interesantno, a produbljeno, dubinski, vrlo, vrlo temeljno, jer Jelinek je poznata po tome kako piše, njeno pismo, njen način razmišljanja i promišljanja i pisanja je nesvakidašnji. I zato je teško. Zato je teško. Zato što ona povezuje pojmove. Jako je teško i naučiti tekst. Da li je težak i za izvođenje? Jako, jako teško. Zato što nemamo dijaloške forme koje su obične. Logički povezane. Tako je, povezane. Nego je potpuno slojevito i priča o odeći, pa onda skoči recimo na ljubavnu temu, na pevača, na ne znam. Mislim, naravno po epskom mitu Orfej Euridika, mi smo Euridike. Znači, Euridika je progovorila, a Orfej je neko ko će da peva samo i da bude naša meta svega. A šta je danas? Da li mi danas znamo šta je meta svega? Postoji taj? Ko je naš Orfej danas, a ko je Euridika? Orfej su u stvari danas muškarci koji žele ženu koja je sve. I da bude majka i žena i domaćica i da radi, da ima svoju službu i da... Kao da hoćete kažete koji želi nemoguće. Pa jeste, baš tako, da. I onda Euridika nije mogla više da izdrži, nego je morala da progovori. Ali svojim jezikom, svojim načinom. Njoj teško da se odvoji od Orfeja, zato što Orfej ima oko sebe buljuk devojčica vrištećih nemani, kako ih mi zovemo u predstavi,
koje traže ištu, a žena njegova to sve gleda, vidi. Znači, nešto što je blisko je nama. Međutim, Jelinek promišlja mnogo dublje. Jelinek analizira ženu koja spoznaje sebe, šta je ženi svojstveno da uradi, šta može žena da uradi za sebe, kako ja kao senka, koja sam već u podzemlju, u hadu, kako ću da je odvojim od tog Orfeja? To je moja misija. Vrlo je zanimljivo, verujte mi, vrlo nama dok radimo. Reklo bi se da vam potpuno prija, da je izazovno i teško, uvek prija. Pa meni to, da vam kažem, ja neke sad lake stvari uopšte više ni ne iščitao, ni ne gledam i više ni ne radim. Neozbiljno, više me to apsolutno ne dotiče. Znači sve što sam ono prošla, već viđeno, to mi ne zanima. Nekako inspiraciju tražim u tim stvarima koje još nisam dotakla, što nisam videla, što nisam... Moj Miloš je radio u Beču, u Fox teatru, radio je prošle godine, prošlog proleća i to sam gledala. Isto Jelinek i on je radio Rehnic, jedan njen komad. Međutim, to je drugačije nešto potpuno, ali to je tako začudno. Nju morate tako da shvatite. Ona nema dlake na jeziku, ona sve stavlja pod skener, pod svoju lupu i čak i samu sebe. I to je neverovatno. Ima jedna scena majka i čerka koja je ubačena, koju je naša Slavenka Milovanović, dramaturg, ubacila. I to je toliko potresna scena, jer ona lično je imala sa majkom neverovatan odnos. To je od ljubavi do čupanja, do... Majka je terala da svira klavir i da svašta da govori jezike. Mislim, ona je neverovatno obrazovana se. Ali to su bile verovatno... Bila je rastrzana. I onda scena je potresna. Danica Ristovski, moram da pomenem, dve Danice, znači Danica Ristovski i Danica Maksimović, to jest ja. Igramo, ona igra telo, ja igram senku i četiri mlade glumice koje su vrlo slatke, divne, zgodne, simpatične, lepe uz nas, koje su te mlade Euridike. I kao fon svega ovoga što mi radimo, i nekako mislim da će da bude jako, jako zanimljivo, jako, nekako drugačije. Negde u svetu pozorišta, kaže se, sve je već viđeno, ali način na koji će se prikazati predstava, na koji ćemo mi ukazati i sebe prikazati u jednom drugom svetlu, to je zanimljivo. A koje je naše svetlo danas? Svetlo s kojim smo svi obesjani, obojena kojom bojem? To vas pitam da kroz prizmu Nobelovke o kojoj govorite, koja nema dlake na jeziku. Kakvi smo mi danas, kakva žena danas? Ona koja je bolje i srećnija? Ona koja nema dlake na jeziku ili ona čiji je jezik drugačiji? Pa ja mislim da ne treba, kako se to kaže, da ne treba podcenjivati te žene koje kažu istinu, koje... Zato što uvek je ta neka borba i taj neki sud o samoj sebi prvo, pa onda i o drugima. Kad vi sagledate sebe i kad vidite da je to, zapravo suštinski, koliko si izneverio sebe, koliko nisi bio dosledan, koliko znaš da si negde namerno popustio, jer kompromisi ne smiju da postoje, naročito u umetnosti. I ona je ta koja je pokazala, ona je čak u mnogim svojim delima prilično osudila svoj narod, nacizam i sve. I oni nju nisu voleli. U Beču, u Austriji nju ne vole. Da li je patila zbog te iskrenosti? Ona je jako patila. Da. Ona je patila i ona je bila šikanirana. Ali ona se ne obazire na to. Ona i dalje piše sve žešće i sve oštrije, sve luđe. Tako da mislim da... Da, ona se nevjerovatno bori. I dolaze da gledaju. Njih to zanima, ali se srame onoga što ona kaže istinu. Znači, to je nevjerovatno. Ona je izazvala u njima kontra ovaj efekat da bi oni sada nju, posle svega, što je, mislim, cena je u svetu, ona je sada neko ko je maltene na svim scenama u Beču i u Nemačku. Igra se, da. Da, tražena. Tako da smo mi, evo, ovo je pravi izvedba ovog komada ovde i mi smo srećni što to radimo. Sad, kako ćemo mi proći? Nas to ni ne zanima. Ja nikad nisam radila za nagrade i za kritičare. Uvek radim da mene to negde dirne, da me ispuni, da nađemo neku svoju nit i da mi, što kaže ono, slalom i vele slalom dođemo do jednog lepog rešenja koje će sve nas
nas da ispuni, a onda mi sve to predamo i damo onako zdušno, što kaže ono, svoju dušu pred publiku, što jeste tako, nama je najveća satisfakcija naša publika. I ja se toga pridržavam čitav život, evo je 40 godina. I ako sam u penziji, ja punom parom radim i nije mi loše, ne žalim se. Da, ali ljudi koji su nekako opsednuti u tom vizualnom smislu samo televizijom, pratići filmove i serije, neće razumeti tu vašu pozorišnu ljubav koju ste izgovorili sada i reći će pa nema Danice nigde, nema je sada u nekim serijama, na televiziji. Pa dobro da vam kažem, ne računamo reprize. Da, ne računamo. Ja negde radila sam jednu seriju koja je išla nedavno, prošle godine. Sam paralelno radila i ovaj show kod vas. Sam bila u žiriju, ja imam talent, ja sam radila paralelno jednu seriju koja je odlično prošla. Ali da vam kažem, ljudi brzo zaboravljaju. Ljudi ništa ne pamte ono od juče. Velika je glad. Da, velika je glad, puno televizija ima, ja to sve razumem, ali pošto je sve to skokovito, pošto drže one daljinske i prebacuju, ne zadrže se zašto. Verovatno ta brzina, taj sada mehanizam i ovaj instant proizvodnja i sve, ne daju, što se mene tiče, ja tako gledam, ne daju prave rezultate. To nije nešto što nosi jedan kvalitet kad se tako brzo radi. I zato mene pozorište više dira, mene pozorište ja radim 3 meseca na ovome i još ću mesec i po, znači meni nije teško da to radim tako. Iako je mnogo manje plaćeno i nadoknada za to, kažem vam, je moja publika, aplauz i ono što ću da prospem sebe na sceni i uopšte mi nije teško. Šta je to tako što je pojeftinilo kada je produkcija serije filmova u pitanju? Da li imate utisak da je danas dovoljno naći samo jednu prostoriju, nekakvu scenu, bilo kakvu, dvoje ljudi koji imaju neki dijalog? Da, i vi već imate, možda kažete da ste snimili seriju. Nekada su se serije snimale potpuno. Ma kakvi, pa znate li šta je to bilo? Ma mislim, i sa Šotrom, i sa Gorčinom Stojanić, pa i Lisice. Ja se sećam sve šta sam radila. Pa i ta Jelena koju sam radila, prva serija ta, gde su me naravno na stup srama stavili što sam snimala seriju, jel prvakinja pozorišta, kako može da snima takav serijal kao španska serija. To je nekako sramota. To je sramota bilo. Evo danas svi, kad sam ja prvu reklamu snimila, bila sam opet kažnjena na godinu dana suspenzije po partijskoj liniji, jer ja nisam bila član partije, ja sam bila prvakinja pozorišta. Kako smeš da snimiš reklamu? To nije pristojno i lepo, a evo danas vidite, svi žive od reklama, ja ih ne snimam. Ja tražim 100.000 evra za reklamu, pa ko će, neka izvoli, da bar kad se blamiram, kad znam da će ljudi da prebacuju kanale i da me pamte po reklami, a ja ne bih da me pamte po reklami, nego po mom radu, debelom radu, gde sam poturila, što kaže kičmu, i na filmu, i u serijama, i u pozorištu. Verovatno kad budem preminula, negde tamo će... Ma nemojte sad o tom. Zašto? Pa to je normalno, to je prirodno. Ja imam, sigurno sam da imam jedno, što ja znam, jedno, bar 10 života sam proživjela, tako da meni to nije uopšte problem, ali sad se bavim i time, pa meni to zato blisko. Verovatno će neko podvući crtu i računati koliko sam predstava odigrala, koliko naslova i sve, ja to uopšte ne računam, ja nemam kad. Ja nemam vremena za to. Znači, ja se i dalje borim, tražim, istražujem i negde u biti znam i osjećam da je to suština mog posla i mog bića. I to sam želela, ja u tome uživam. I cela ekipa, evo, Divane Vujić, rediteljke koja dođe, koja gleda dalje sve tu, mi to sve proveravamo, mi sve tražimo, istražujemo, treba će nam ovo, ajde, ovo nam sad odbacimo, ovo nije sad, hoćemo drugo. Znači, neverovatan jedan... I delujete zadovoljni, vidi se to na vama, u tome je suština. Pa jeste, to jeste tako, ali morate da ulažete u sebe, morate da se edukujete, morate da čitate, morate, ja stalno govorim mladima, moraju da rade na artikulaciji svog glasa. Znači, mnogi od njih ne znaju, na sceni naročito, na filmu je drugačije. Kad ste ovako ozvučeni, pa nešto šapućate sebi tu i partneru koji je tu, ali kad vi morate da prebacite rampu bez bubice, bez tih pomagala, tehnike, vi morate na 500-600 ljudi da prebacite rampu i da dobacite do treće galerije u Narodnom pozorištu, na primjer. To je veliko umeće, a morate i šapatom. A opet da dobacite, a ne da urlate. Znači, morate da imate impostaciju glasa i da se time bavite. Koliko se oni bave, to se svakom vidi, verujte mi pojedinačno, kad stane na scenu ili kad dođe da snima. Ja to sve odmah vidim.
Ali da li to sada drugi profesori, drugačiji način rada, odmah ih puštaju da počinju da rade, a nisu... Vi nikada ne možete da uživate u pozorištu kao mi koji se pozorištem ne bavimo. Vi gledate sasvim druge stvari. Pa to je istina, to je istina. Da, mi gledamo kako će nam biti kostim, kako će nam biti scenografija, kolege, glumci. Isto je to bitno sa kim radite, kako delimo Danica i ja sve probleme i ona je jako jedna profesionalno prilježna, privržena osoba i to mi je drago. I onda smo se tu našli. Mi nismo nikad radile zajedno. Sa Lazom sam radila, ali sa njom nisam. Puno hvala što ste bili gošća. Hvala i vama i pozvaćemo vas na premijeru. Hvala sa zadovoljstvom. Samo da vidimo još jedan video snimak.